Сестри і Бака се одлично проводе. Добро е, доста іграння. Хамбургер, ого. Па, дали су сви спремни за наш нови ізазов? Онда, идемо. Бака узима лепиње за хамбургер. Да, печене лепиње су много укуснија. Сад нам треба млевено месо. Бака прави куглица од млевеног меса и ставља их у тигањ. Затим притиска лопатицом. То је то, плескавица је спремна. Сад ставља паче нежног сира и, наравно, треба парадајс. Остао је још само лук и горња лепиња. Одлично! Свака част, Бако. Сад је ред на сестру. Неће да користи обичне лепиње. Шта? Крофна? Баш је лепа. Сестра сече крофну на две половине и ставља чоколаде. То ће бити много сладко, али сестра има још нешто. А, то је кисел гел. Укусан је, али много кисел. И сад ће додати манчмелу. Желе бомбоне и сиру под јагода. Па што да не. Сада покрива сладки хамбургер лепињом, мислим крофном. О, баш лепо. Баки се свиђа унуцин хамбургер, али среду није тако лако одушевити. И она прво узима лепиња. Црне, наравно. Пржи плескавицу. О, шта то среда ради са сиром? Вау, то изгледа баш кул. Комад краставца. Кул. Овај хамбургер као да има уста и језик. Али нешто недостаје. Добро је што среда увек има руку поред себе која ће помоћи да реши било који проблем. Гумене очи. Изгледа да је то оно што је среда хтела. Бако, не бојте се. Та рука није опасна. Среда ставља гумене очи у хамбургер. Јао, погледајте ово чудовиште. Изгледа заиста језиво. Али то ће сигурно бити укусно. Чији хамбургер ће бити најлепши? Сад ћемо сазнати. Јао, тако сам гладна. Овај хамбургер изгледа баш необично. Баш је леп, свиђа ми се. Који је следећи? Пробаћ овај. Уј! Је ли то лук? Мрзим га. Овај хамбургер не валја. О, шта је ово? О, то су моја омилени сладкиши. Крофне и желе бомбоне, свиђа ми се таква комбинација. А време је да изаберем победника и то је... Овај хамбургер? Да, најболи је. Честитамо, Среди. Јел ми се чини или је то заиста осмех? Среда се смешка, замислите. Упс, што се стидиш? О, чини се да су сестре и Рука пронашли заједнички језик. Твар, време да се вратиш кући. Наши јунаци почињу да спремају ново јело. Топла чоколада. Ко не воли то укусно пиће? Надам се да су сви спремни. Крените. Бака креће прва. Сипа свеже млеко у шерпу. Сад додаје какао прах. И обавезно меша. О, да, топлена чоколада сигурно неће шкодити. О, како је то сладко. Бака сипа пиће у своју омилену чашу. Свака част, Бако. Таква топла чоколада ће загрејати било кога. Сад је ред на сестру. Хеј, пази, поješћеш сву чоколаду. Да, Бака је у праву. Треба додати сасвим мало шећера. Јо, шта је то измислила? Она баш много воли сладко. Бака не одобрава толико шећера. Окей, време је додати млеко. Пази мало. Упс. Да, види се да сестра нема пуно искуства у кувању. Сада додаје мало боје. Вау, то је баш лепо. Свака част. Сад мало сладких конфета. Одлично сервирање. Сестра је дала све од себе. Али то није све. Завршни додир је шлаг. И манчмелу. Јао, то је преслатко. То је дуга и једнорог. Одушевљена сам. Сестра, браво за тебе. Awesome!
Остале само среда. Ствар, нечемо мочи без твоје помоћи. Јао, каква чаша. Бако, чувај свој живце. Среда сипа топлу чоколаду у своју чашу и додаје шлак. И наравно сироп од јагода, одлично. А то су гумене бомбоне Haribo. Баш оригинално сервирање, браво. Треће топла чоколада је спремна. Вау! Не могу да верујем, ово је предобро. Свиђа ми се. О, а то је бакино пиће. Супер! Ого, а шта је ово? Изгледа чудно, али пробаћу. Није лоше. Побеђује. Да, сестро, честитам. Па, наши јунаци су спремни за трећи задатак. Шта их овај пут чека? Јо, то је помфрит. Постоји пуно начина за спремање и сервирање тог јела. Баш ме занима који начин ће изабрати наши јунаци. Наравно, кромпир прво треба очистити. Сестра је изабрала веома необичан начин чишћења кромпира. Бака је незадовољна. Али не може да се наљути на омиљену внуку. Сада треба скинути кромпир. Овако. Сестра сеће кромпир специјалним ножем. Погледајте какав занимљив облик. А време је да се дода мало јастиве боје. Вау, баш лепо. Сада сипа уље и то је то. Кромпирићи се могу пржити. Одлично. Са врућим уљем увек морате бити изузетно опрезни. Лепо ређа кромпирићи на танјир. Да, сестра је направила одлично јело. Come on! Бака преферира класичнију верзију овог јела. А понекад класичне ствари су најбољи, јел да? О да, помфрит са кетчапом. Тај укус је свима познат од детинства. Шта може бити боље? Свака част, бако. Да видимо шта је среда смислила овај пут. Кромпирићи су већ спремни. Изгледа да нас чека неко необично сервирање. Ого, шта је то? О, не, изгледа да је среда побркала стране. Бако, боље да затворите очи. Фух, где смо стали? А да, помфрит. Среда боји кромпиру црно. Вау, баш лепо. Изгледа да се сестри допало средино јело. Хајде да видимо шта ће се допасти Марго. О, шта имам овде? Јао, је ли тај кромпир изгорео? Није, укус је добар. А са кетчапом је још боље. Јао, не могу да одолим, појешћу све до краја. Прелепо. Следеће јело. Није лоше. Али овако ће бити још укусније. Спремна сам да пробам. Њом, њом. О, супер. Фух, најела сам се, али ту је треће јело. Изгледа прелепо. Да, и укус је добар. Уф, последњи кромпирић, упс. Не брините, добро сам. Да ли су сви спремни за следећи изазов? Сад ћемо да видимо. Палачинке, о, сви их воле. Надам се да наши јунаци знају како се спрема ово јело. Постоје баш много начина. Бака, као и увек, прва преузима кување. Пажљиво сипа тесто за палачинке у тиганј. Јел видите румену кору? Значи, може да се окреће. Јао, ова палачинка је савршена. Ето шта значи дугогодишње искуство. Среда, шта је с тобом?
Яо, треба нам помочь руки. Црнобое, па наравно. Нико ни не сумнял. То е среда. Јој. Изгледа да се мало занела. Добро, вратит ћемо се нашим палачинкама. Вау, како лепо. Ипак, црна храна увек изгледа стилски. А која је ваша омилена боја? Напишите у коментарима и можда ћемо следећи пут спремити јело управо те боје. У међувремену сестра је смислила нешто занимљиво. Ого, то није палачинка, то је право уметничко дело. Јао, ова боја нешто неће да изађе. Хајде! Јој, право у око. Надам се да је сестра у реду. Јесте, добро је. У кувању је најважније не одостајати шта год да се деси. Ого, па то је једнорог. Погледајте каква лепота. У таквим тренуцима бака је баш понасна на своју внуку. А шта је бака направила? О, то је класични рецепт. Палачинке са маслацем и јаворовим сирупом. Можеш огладнити од само једног погледа на њих. О, и средине палачинке су већ спремне. Изгледају баш необично. Среда ставља палачинке на танјир. И додаје свој омиљени сируп од јагода. Што? Јесу то пауци? Бако, смири се. Ови пауци су направљени од чоколаде. Марго, можеш пробати палачинке. Што је то? Изгледа застрашујће. Океј, пробат ћу. Није лоше. Шта још имамо овде? О, како лепо. И укус је диван. О, а шта је ово тако лепо? Једнорог. Преслатко. И што је најважније, много укусно. То је то. Изабрала сам победника. То је сестра. Јао, то! Какав диван дан, среда! Занимљиво? Немој, сломит ћеш. Желим да свака од вас спреми крофну за мене. Добро, ово ће бити најтамнија крофна. Спремит ћу крофну у специјалном уређају. Тако ће бити лакше и брже. Само треба сипати тесто. О, да, то ћу чак и ја моћ да урадим. Само што ће моје крофне бити у боје. Обичне крофне су досадне. Онуко, шта све нећеш измислити? Јао, не подносим емоције. Погледајте како треба да изгледају праве крофне. Црне су, али сигурно много укусне. Црна боја се најболје слаже са црвеном, тако да ћу прелити своје крофне црвеном глазуром. А на врх ћу додати мало беле. Тако ће изгледати још лепше. Ствар, мораш ми помоћи. Одмах ми донеси дубоки танјир. Овде ћу сипати сируп од јагода. А онда ћу га ставити у шприцеве. Зашто? Сада ћете све видети. Бако, гледајте. То је крв. Јао, какав ужас. Ма дај, то је само сируп. Зашто тако плашиш старог човека? Трудим се за вашу внуку. Желим да поједе не само укусне, већ и лепе крофне. Ајој, да су мени донели такве крофне, сигурно бих се онесвестила. Сад ћу показати како би требало да изгледају нормалне крофне. Као прво, нема потребе правити их црним. А за лепоту ће бити довољан само шећер у праху. Погледајте каква лепота. Лепота су моје крофне. Од једног погледа на њих се диже расположење. А да би били још лепши, додат ћу шарене конфете. Али прво морам отворити ову глупу теглу. Хајде! Ајој, драга, сад и ти изгледаш много лепше. А, нема везе, битно је да су конфети на крофнама. Марго, време је да изабереш победника. Среда је направила крофне у свом стилу. Изгледају баш језиво, али баш су укусне.
И шприцеви са сирупом са одлична идеја. Бако, а са ќе пробати твој кров, не? Нечу лагати, нису нешто, превише су просте. Али ове кровне изгледају занимливије. Надам се да мене укус неће разочарати. Ово су најлепше кровне које сам пробала. Честитам, сестро, победила си. Хвала, Марго. Јао, Среда, престани да плашиш баку. По овој рунди направите коктел за мене. Нека буде леп и укусан. Окей. Наравно. Нема проблема. Ја ќе направити коктел од онога што Марго највише воли. Могу користити њене омилене бомбоне Toxic Paste. Морам учинити да се бомбоне претворе у течну масу. Мислим, морам их растопити. То је то. Отварај се. Да видимо. О, да, одлично. Сада могу додати Skittles бомбоне. Ту нема никакве сумње. Skittles воле сви. Али прво их треба распоредити по бојама. А онда ставити их у наше шарене и укусне чаше. А сад је време за спрајт. Јо, не отвара се. О, шнала ће ми помоћи. Јо, како мокро и сладко. Јадна Ребека. У реду сам. Само сам се истуширала спрајтом. Овако. И наравно треба ми шлак. Ни мало бомбона за украс неће шкодити. Море ме дело је спремно. Свака ти част. Само што твој коктел уопште ни здрав. А Марго требају витамини. Тако да коктел мора бити корисан. Највише витамине у поврћу, тако да ће мој коктел бити од поврћа. Скоро је све спремно. Јао, мирише одлично. Сигурна сам да ће Марго бити одушевљена. Сумњам. Свој коктел ћу почети да правим са сирупом од јагоде. Сипаћу га у чашу да би изгледала лепо. Далје ћу користити спрајт који ће обојити зеленим сирупом. Ствар, опет ми је потребна твоја помоћ. Донеси ми шлак. Једног дана ћу пребити ову ствар. Тако је јазива. И украла ми је шлак. Хвала ти. Све си добро урадила. Они се само шале. На крају ћу додати шлагу коктел и наравно украсит ћу га гуменим оком. Мислим да изгледа супер. Марго, пробај. О, Среда као и увек има најоригиналније сервирање. Направила си баш леп коктел. Ово око је баш укусно, свиђа ми се. Бако, опет си направила тај одвратни коктел од поврћа. Добро знаш да га не подносим. Фуј! О, а сестра је опет смислила нешто кул. Сад ћу да пробам. Невероватно! Сестра, ти си победила? Да! Овај пут ме изненадите укусном пастом. Океј! Имам неколико идеја. Бако, хало, време за кување. Јао, макароне, лако. Спремит ћу за моју внуку најлепше шпагете. Знате како ћу схватити да је вода у шерпи врућа? Помоћи ће ми ствар. Никаде то не понављајте код куће, јер ствар уопште не осећа врућину, али ипак јој је непријатно. А ја ћу сама спремити шпагете. Имам брашно. Да, сада сви имају брашно. Извини, бако, нисам намерно. Морам направити тесто, а да бих то урадила у брашно морам додати сирово јаје. Овако. Основа је спремна. А време је да обојим тесто, да би шпагете изгледала занимљиво. Супер! Затим тесто треба развалјати у специјалном апарату, а онда исто у њему исећи шпагете. Скоро сам завршила. Супер! Ја мислим да је битно све радити с љубављу. Јао,
Samo što zbog pare ne vidim ništa. Rebeka, da nisam slučajno preterala sa kečapom? E, bako, nisi ga ni otvorila? Jao, kako sam? Kakav užas! Sreda? A vidi, tebi se to mora svidati. Hvala na salveti, unuko. Konačno mogu nastaviti da spremam pastu. To je to. Izgleda ukusno, bravo, bako. Ukusno, ali baš dosadno. A znate kako učiniti pastu zanimljivijom? Treba je obojiti u crno. Stvar, daj mi boju. Baka mi je dala jednu zanimljivu ideju. Mogu dodati u moje jelo oko i kečap. Izgleda će baš jezivo. To je baš strašno. Ne bih pojela to ni da mi plate. Slažem se, moje jelo je mnogo bolje. Nadam se da će se Margo svidjeti. Sreda, prestani više da me plašiš. Serviranje je opet zanimljivo, ali pasta nije nikakva. Bako, a ti si napravila klasične špagete sa kečapom? Baš su ukusne. Hvala, dušo. Oho, kakvo lepo jelo. Nadam se da nije samo lepo, već i ukusno. Divno. Dala sam sve od sebe. Sestro, opet si ti pobedila? To, danas je moj dan. Sreda, skoro sam zaboravila. Donela sam šnalu posebno za tebe. A mislim da će ti baš lepo stajati. Ne nosim takve stvari. Ovaj put napravite za mene cezar salatu. Lako. Dobro, spremam salate. Pokušat ću. Za cezar salatu su potrebne liske salate, piletina i naravno kockice prepečenog hleba. Njih, nažalost, ne smem jesti jer su previše čvrste. Također narendaću što više sira. Znam da ga Margo obožava. Ja ću napraviti prolećni poklon za Margo. To neće biti cezar, ali mislim da će joj se svidjeti moji jestivi cvetovi. Sreda, vidi kako dobra ideja. Šta je to dobro? Ali moja ideja je stvarno cool. Napravit ću salatu u paprici. U nju ću staviti sve sastojke. Obavezno treba napraviti jezik od krastavca, a od maslina ću napraviti oči. Pogledajte kakvu sam slatku žabu napravila. Da vidimo šta ste spremili. O, sestro, smislila si nešto mnogo dobro, ali to je obično povrće. O, moja baka pravi najbolje salate. Ni ova nije izuzetak. Baš je ukusna. Sreda, jesu to masline? Fuj, ne podnosim ih. Bako, čestitam ti na pobedi. Da, konačno. Pobednički ples, jao. Anka, hej, saberite se. Želim najukusniju tortu. Wow! Tortu? Super, napravit ću najbolju. Bilo šta za moju unuku. Nema problema, ja sam profesionalac. Najvažniji deo torte je krema. Moja torta će biti dovoljno visoka i veoma ukusna. Moja torta će biti u obliku srca za moju omiljenu Margo. Uzet ću KitKat i malo fila. Nije spalo loše. Dodat ću malo čokoladnih bombona odozgo. Margo će se svidjeti. Bako, sad ću vam pokazati kako treba da izgleda prava torta. Sečemo na pola. Stavljamo jednu polovinu na drugu. Sklanjamo sredinu. I okrećemo. Šareni fil će učiniti da torta još više liči na dugu. A sad ću to sve obojiti. Malo ću uzravnjati fil i napravit ću lepe mekane oblake. Yes! Dodat ću male oči i usta. E, ovako izgleda pravo remek-delo. Ja ću sigurno pobediti. Uopšte nije obavezno da torta bude lepa. Najvažnije je da bude ukusna. Šta, ova gomila čak ni ne liči na tortu? Užas! Nisam još završio. Sada će moje torte također postati lepa. Istopit ću šarenu čokoladu. Dodat ću šljokice. Što više. Devojčice vole šljokice. I sad, najzanimljiviji deo. Pažljivo dižem.
Wow, baš cool. Moja torta će sigurno da pobedi. Oho, svaka čast, unuče. Nije loša ideja, ali moja torta je bolja. Wow, kakva lepa, sjajna torta. Mislim da će od njej da počnem. Awesome! Baš ukusno. A sad ću probati bakinu tortu. O da, moje omiljene bombone i čokolade. A kakva je ovo čudna torta? Pa dobro, probat ću. Ukusno i nešto. Pobedila je torta od šefa. Ja sam rekla da ću da pobedim. Da vidimo ko će bolje da napravi toplu čokoladu sa manđmelovom. To ja mogu. Biće ti čokolada. Ništa lakše. Šta sedimo? Treba da počinjemo. Moja tajna ukusne tople čokolade je u tome što ja koristim omiljenu čokoladu Margo. Treba dobro promešati i sipati u čašu koju mi je Margo poklonila. Pogledaj koja lepota sa mojom slikom. Pa što? Ništa ti ne razumeš. Sad ću probati kako mi je ispalo. Ukusno kao i uvek. Hoćeš malo? Ne moraš. Okay. Prava topla čokolada treba da se pije iz ovakvih čaša. Sipat ću toplu čokoladu. Sad treba da mutim šlak i da ga stavim lepo odozgo. A onda da ukrasim sve to mančmelovom. Ovako treba da izgleda topla čokolada. Ne dire rukama. A šta ja da radim? Opa, šlak. To će mi trebati. Kako ukusno. Treba da stavim više šlaga odozgo i više mančmelova. Ovako. A još ću dodati bombone. A još Oreo i čokoladan sirup. Da, i ove štapiće. Ovako sigurno još niko nije radio. Oho, probat ću prvo toplu čokoladu. Tu ima baš mnogo mančmelova i bombona. Ovo je veoma ukusno. Opa, ovu sam šolju poklanjala baki. Mada topla čokolada joj nije nešto. A za ovu čašu će mi biti potrebna slamčica. Ukusno. Treba malo da razmislim. Ovog puta je pobedio Andy. To. U mladosti nisam loše žonglirala. Ovog puta treba da spremite čips. Dobra, draga. A kako se on pravi? A vidjet ćemo ko će koga. Da, sunce moje. Šta da radim sa tim? Sve je lako, gledaj. Uzimaš krompir, čistiš ga, ovako, onda sečeš ovako, pališ pored, sipaš ulje i stavljaš krompir. To je to. A ništa teško. A, jasno. Okay. Pa, pazi se krompiru. Sad ću te brzo spremiti. Sipat ću što više ulja. Nemam vremena da čekam. Upalit ću šporet odmah na maksimum. Poklopa će mi trebati za zaštitu. Dobro, bacam krompir. Čuvaj se. Jao, izvini, bako. Budi pažljiv, Andy. A vreme je da preokrenem svoj čips. Ja mislim da je ispalo super. To je običan čips. Moj čips će da bude stvarno predobar. Uzet ću lepinje. Pažljivo ću ih iseći. A sad ću preliti uljem. Bako je onako, nećete moći da ponovite taj recept. Zagrevam ulje. I pržim isečene lepinje do rumenila. To je to. Najukusniji načos je spreman. Ostalo je da dodam sirni sos. Istopit ću sir i poliću načos sa njim. Zatim ću ga ukrasiti limetom i to je to. Remek delo. Ja ne bih tako rekla. Jao, Andy, tvoj čips. Jao, potpuno sam zaboravio na njih. Nadam se da Margo voli koricu. Sumnjam. Šta da radim? Znam. Sirni prah će sve popraviti. Dodat ću što više. Da, sad treba dobro promešati. Jao. Izgleda da nije pomoglo. Dobro, nadam se da će se Margo svideti.
Moj čips je gotov. Malo soli i ispast će veoma ukusno. Odlično. Oho! Kakav je ovo ugalj? Dobro, probat ću pačence. Fuj, kakav užas. Ne, ovo je nemoguće jesti. A ovaj čips izgleda ukusno. Jeste ukusan. Je li ovo sigurno čips? Dobro, probat ću malo. Ne, čudan ukus. Bakin čips je najbolji. Da, ja sam rekla. O, kečap će mi trebati. A vidjet ćemo ko od vas pravi najbolji špagete. Nema problema. Naravno, draga moja. Kada bi samo znao kako se spremaju te špagete. Dobro, sad ću sve shvatiti. Zašto ne ulaze? Pa hajde, ulazite. A šta ako probam sa ovim? Ulazite. Glupe špagete. Sada ću vam ja pokazati. Šta radiš to? Za početak treba da uključiš šporet. Vidiš? A onda tek da stavljaš špagete u vodu. Ovako, jesi razumeo? Da, bako, sad je sve jasno. Ajoj, vi sigurno nemate šanse. Prava pasta se pravi samostalno. Treba mi brašno. Sipam gomilu, pravim rupicu u centru. Onda uzimam ja, pažljivo ga razbijam i mešam testo. Sad dodajem malo crne boje da bi moja pasta bila neobična. Sad testo treba da se pokrije folijom na neko vreme i da se čeka. Još malo. Da, to je to. Testo može da se vadi. Odlično. Sad ga treba razvaljati i seći. Ovako izgleda prava italijanska pasta. Sada treba skuvati špagete i pažljivo ih staviti na tanjir. Mislim da će se hobotnica dobro uklapati uz pastu. Ispržit ću je, stavit ću odozgo. I gotovo. Šta to radiš? Šta će ti toliko kečapa? Kečapa ne može biti previše. Jao, šta je ovo? Andy, šta radiš? Sad ove špagete neće da izlaze. Nema veze, sad ću ih izvaditi. Probat ću viljuškom. Mislim da špagete ne treba ovako da izgledaju. Pa zašto je tako teško spremati ih? A šta ako uzmem gotove nudle umjesto špageta? Da, njih ću sigurno uspjeti da spremim. Samo treba sve zaliti vrućom vodom i sad čekati malo. To je to. Kupovne nudle, ozbiljno? Kakav užas. Završio sam. Cool. Hobotnica, ozbiljno? Izgleda odvratno. Kako da je jedem? Fuj, gumene. Ne mogu ni pače da odgrizem. Fuj, odvratno. O, špageta sa kečapom izgleda ukusno. Probat ću. O, da, stvarno je ukusno. Nudle u kutiji. Zanimljivo. Nije loše. Ali, veoma ljuto. Goru mi usta. Cool, ličila sam na zmaja. Pobedio je Andy. Šta? Jesam ja pobedio stvarno to. Počet ćemo od nečeg jednostavnog. Spremite mi pomfrit. Lako. Biće urađeno. Taman sam hteo da naučim da kuvam. Dok svi čiste krompir, ja ću pripremiti ulje. Ne može ga biti mnogo. Eto, ulje je skoro provrilo, znači vreme da sipam u njega krompirići. Ne! Dani! Joj, kako prska! Vruće, u pomoć! Šta to radiš? Za malo nas nije poprskalo. Ulje treba sipati vrlo oprezno. Onda će se krompirići ravnomerno ispržiti. Eto, ništa teško. Pomfrit je spreman.
Ostalo je dodati malo sosa. Pomfrit, ovo je običan prženi krompir. Ja sam spremila pravi pomfrit. Ali to nije sve. Sad ću od običnog krompira napraviti pravu delikatesu. Treba će mi slanina, sos. I, naravno, ruzmarin. Tako je, i još nije sve izgubljeno. Zašto ne bih uzeo gumeni krompir? Kažu da ako ga umočeš u sirup od jagoda, bit će još lepši. Oho, prvo ću probati krompir u sredini. Bako, to je super ukusno. Jao, fuj, ne podnosim rozmarin. Žao mi je, gospođo kuvar, ali nije mi se svidjela. Ali baš mi se dopala ideja sa slatkim pomfritom. Sad ne znam koga da izaberem. Neka baka bude pobednik. To! Ovaj put je zadatak teži. Morate spremiti sushi. U redu. Znam najbolji recept. Sushi? Sushi? Da, u selu nemaju pojma šta je to. Šta kažeš? Sad ću spremiti takvi sushi da ćete svi biti oduševljeni. Obične sushi su baš dosadne. Bolje da napravim slatke. A unutra ću staviti šlag, gumene oči i bombone Haribo. Odlično! I naravno ne smijem zaboraviti na čokoladni sirup. Zanimljiva ideja. I ja sam skoro spremila svoje sushi. Samo ponavljam za našim kuvarom. Za sad nije uopšte teško. Nije teško? A vidjet ćemo kakvi ćete odvratni sushi napraviti. Pa šta, sos znam i ja dodati. Oho, kako se to zove? Avokado? Glavna stvar je sve ravno vrnuti. Vi, bako, sigurno nećete moći tako. To je to, savršeni sushi su spremne. Kakav užas! Nisam mislila da sushi tako odvratno izgledaju. Vreme da umotam sushi u losos. Neću štedati ribu, debelo ću je iseći. I naravno mi treba soja sos. A riba znači? Pa dobro. To je to. Nadam se da je ispalo ukusno. Jao, kod kuvara sushi izgledaju mnogo lepše. Bingo! Moram nešto da uradim. Znam. Zašto ne bih napravila sushi od krastavca? Biće i ukusno i zdravo. I odvratno. Zašto? Krastavac je mnogo dobar. Samo treba zatrpati što više pirinča u njega. To je odvratno. Sad čekaj, to još nije sve. Eto, gledajte kakva lepota. Šta je to? Nikad nisam vidjela sushi od krastavca i pirinča. Fuj, to neću jesti. Ali slatki sushi ću rado probati. Ukusno, ali to nisu pravi sushi. Ostao je posljednji kandidat. Evo je, pravi sushi. Ekstra, a gospođo kuvarice, pobedili ste? Bilo je očigledno.